ekološki kros i jesenji kros organizujemo u godinu dana i ovo je najposjećenija manifestacija u našem gradu. Prođe oko 2.500 do 3.000 dece i mnogo je značajno za decu i ovo od deca pamte celo život, kao što ja pamtim kroz u svoje vreme. Čini se da ove godine, moramo biti iskreni, manje je dece, verovatno zbog vremena, prošle subote je odloženo za danas, sinoć je bilo kiše, mnogi nisu znali da li će se održati, eto, održava se. Da, mi smo poslali obaveštenje, prvo obaveštenje koje smo poslali, to je 6. maj, a zbog ove strašne tragedije u Beogradu odložili smo za 13. Sinoć je padala kiša, juče je padala kiša, i nismo imali dovoljne informacije, ali pratili smo prognoze i uspeli smo. Od 7 sata je ogrelo sunce, sve je osušilo i kao što vidite da je prelepo i da su djeca veoma nasmijena i zadovoljna.